Super nam je, baš nam znači ovako za ove vruće dane da imamo gde popodne da prošetamo, mi smo već drugi put ovde. Imamo 3 dece i onda je ovo super prilika da se zabave, veoma je lepo, ima za sve uzraste, tako da vole svašta. Bili smo i prošle godine. Doduše nismo iz Beograda, ali smo često ovde i obično dođemo svaki put. Dolazimo, mislim, zbog predstave najviše, a znači nam da presečemo ovu žegu leti malo da iskoristimo i Beograd. Mislim da je baš nešto tako falilo Beogradu, da možemo negdje da odemo, a da nije kupanje. Dečice su do duše mala, ali su zanimljivo im, evo, kuhinjica ovde. Do duše prošle godine smo bili kada su isto bile dešavanja, ali fenomenalno je. Mi smo tek došli, tako da trenutno na ovom kao bojanju, ali u principu ja mislim da će na svemu da uživaju. Što je najsjajnije, deca se odlično provode, ovo im je jako zanimljivo. Sad smo bili u pozorištu, gledali smo predstavu i na kraju su đuskale, sad ovde još da se malo izđuskaju pa na neki sladoledić i kući.